Kada smo odlučili da se vratimo u Njujork i suočimo se sa sekačem, znali smo da to neće da bude nimalo lako. Drži se! Da će biti potrebno sve što je moguće. I još više od toga. Ali ono što nismo znali, što nismo mogli da predvidimo, da će onaj ludi profesor Stockman glavom i bradom pretvoriti sebe u neku vrstu ultra kiborga. I pored toga, došli smo ovde da se borimo do kraja. I to je upravo ono što ćemo da uradimo. Znate li vi koja je najlepša stvar vezana za moj briljantni plan? Koristio sam tebe, sekaču, da bih se transformisao u ovog ultra kiborga. Zaista genijalan rad. Ali sve dobre stvari kratko traju. Vreme je da se oprostimo. Zbogom! Dolazi! Don, jeste li dobro, momci? Primam signale da se dešavaju višestruke eksplozije. Jeste li dobro, momci? Ne mogu sada da pričam, April. Trenutno sam malo zauzet. Pokušavam da ostanem živ. Zvaću te kasnije! Sklanjaj mi se s puta. Gde je sada Han otišao? A, tu si. Toliko sam se radovao ovom trenutku. Vreme je da izravnamo račune. Ovo je baš bilo dobro. Sad ću da te raznesem na komade i to deo po deo. Kakva ironija, zar ne? Šta? To je samo isceljujući polimer. Samo jedan od 39 patentiranih. Tehnologija koju sam razvio koristeći tvoja sredstva. Ti si omogućio ovo, sekaču, i nisi ni najmanje posumnjao. Ti, pompezna, naduvana, neznalice. Ali došlo je vreme da te preobratim svojim briljantnim umom. Bilo nam je potrebno sve moguće i nemoguće da bismo pobedili sekača. A ovom roboludaku trebalo je samo 4,5 sekunde da bi ga sredio. I sekača i Hana. Jel možemo sad kući? A sada, nakaze. Baš je srećna okolnost to što ste i vi ovde stvarno. Vi ste na mojoj listi stranaka odgovornih za nedavne nesreće u mom životu. Optuženi ste za sledeće. Uništavanje mog genijalnog rada. Mešanje u moje briljantne planove i pokvarili ste moj plan da postanem najpoznatije svetsko čudo u kriminalu i nauci. Učitelju Splinter! Ne! Je li to sve što znate? Konopac! Pokušavaš da me zaustaviš pomoću konopca? Kakav primitivizam! Daću ti ja primitivizam! Baš ovde! Ta mala dosada je uklonjena.
A sada da dovršim i vas, budale. Vi, nepodnošljivi nesposobnjaci, ne može Baxter Stockman da se uništi tako lako. Oprostite se sa svojim oklopima, nakaze. Moja robotska ruka, ne! Nije to ništa. Samo trenutni zastoj, moj sistem podrške. Samo mali zastoj! Nedostajaće mi ovaj tip. U redu, sekaču. Završimo sa ovim. To i nameravam. Moje unutrašnje mlazno odelo. Nisam štedeo na parama. Pa i zašto bih? Ti si plaćao sve račune, sekaču. Čoveče, može li neko, molim vas, da isključi taj ogromni leteći toster? Možda možemo da ga isključimo nekako. Leo, snabdevanje odela energijom. Na njegovim leđima! Tu sam! Vi, pioni, nemate nikakve šanse protiv moje superiorne inteligencije. Dr. Baxter Stockman će... Konačno! Isključen i ugašen! Šta je potrebno da uradiš da bi ga zaustavio? I ja sam sebi postavio to isto pitanje mnogo puta. Taj trik možda deluje protiv laserskih mehanoida, ali kao i uvek, ja sam uvek jedan korak ispred. Pored centralnog napajanja energijom, svaka komponenta mog kiborg oklopa ima sopstveno unutrašnje napajanje energijom. Znači, ti hoćeš da kažeš da ova ruka u potpunosti funkcioniše, jel' tako? O ne... Pazite se, momci! Sad, gde smo ono stali? A da... Michelangelo, ne! Učitelju Splinter! Ne! Biće sve u redu, učitelju Splinter. Dovešćemo ti pomoć. Dovešću ostale. Ne, Leonardo, ne brini. Ovo više nije vezano za mene. Učitelju Splinter je... Ti moraš da se vratiš u borbu, da zaštitiš svoju braću, da poraziš sekača. Ja ću da budem tamo s tobom, svojim duhom. Sada idi, ostavi me. Ne, učitelju Splinter. Znam, vodit ćeš dobro svoju braću. Sine moj, sine moj. Sve će biti u redu, vratit ćemo se po tebe. Obećavam ti, samo se drži. Braće se kaču!
mač Tengua. Ovo ne može da se desi. Ne smem da izgubim. Momci, čujete li me? Vidim desetak neidentifikovanih letećih objekata koji idu u vašem pravcu. Vidimo ih, April. Problem je što i oni vide nas. Gospodari moji, to su kornjače. Žive su. Napali su se kača u srce njegove jazbine i poneli su mač Tengua sa sobom. Mač Tengua, ovo je katastrofa. Sa poštovanjem, mač Tengua bi mogao da bude njihov spas. Ili naše uništenje. Spremi svoje ljude. Pobrini se da kornjače budu pobednici. Razumem naređenje. Dođi, tatici! Iha! A počinjem da se revikavam na ovo! Leonardo, baš šteta što mi se nisi pridružio kad sam ti dao šansu. Mogao si dobro da mi služiš. Radije ću da poginem u borbi, časno, nego da služim tebi. Neka bude tako, elitne ninja. Dođite. Završite ovo. Hej, Doni! Ne zahvaljuj meni, zahvali Stockmanu! Ostavi nešto iza mene, Leo. Mogu sam, Rafe. Znam. Ali gde je tu zabava, patice? Mi smo porodica. Ovo ćemo da završimo zajedno. Uzgled, mi sve radimo zajedno. Moram da ga imam. Vi ste budale. Ovo je moj zamak. Moje uporište. Zar ste stvarno verovali da ovde možete da me pobedite? Ma daj, Oladi. Pa, niko nije rekao da će da bude lako. Lako? Ne. Ali možda mi možemo da vam ponudimo malu pomoć. Mi? Brzo. Moramo da sprečimo sekača da uzme mač Tengua. Ja ću da se pobrinem za sekača. Čuvari. Kreni se. Mač. Mač.
pojavio. Mač Tengua. Mač sa kojim sam uništavao sela, rušio zamkove, porazio vojske. Mač koji sam koristio u osvajanju Japana i dao moć Tokugawa klanu. Moje još jedno. Priđemo, možemo ga pobediti. Porazili su sekača. Neverovatno. Uspeli su! Da! Uspeli su! Juhu! Još jedna stvar nam je ostala. Da osiguramo da stopala više nikad ne koriste ovu zgradu. Stokmenove radijumske energetske ćelije duplirane sa energijom mača Tenkui mogli bi da raznesu većinu tehnike u zgradi. Daj gas, Leo! Idemo po učitelja Sprintera i idemo kući. Hej, čekajte malo. Ne razumem. Ostavio sam ga upravo ovde, nije bio u stanju da se pomera. Kako je mogao da nestane? Momci, ne možemo da ostanemo ovde. Moramo da idemo. Domi, helikopter! Uspeli smo, Leo. Pobedili smo sekača. Ali cena je bila previsoka. Ne misliš valjda da je učitelj Splinter? Ne znam, Mikey. Zaista ne znam.